nikad ne bi vjerovao. Radašine, Kaži, brate. Eto sad vjeruj. pa ti kukavče radiš. Nije, znaš kao, ne volim zbog mene padnu za zadatak. Jel možda dođe i kaže nije Kako spremno za zbog večeras? tebe? Zadatak pada zbog lenština, ne zbog tebe. Nego znaš šta, i će kaže, posle ne može večeras da nominuju, da izbaci ovdje. Druže, Kaže, radim. nemate žurku, nemate hranu, nema ništa. Pazi, Pa dođe, eto viš, gotovo, sad ćeš ovo. bravo, došao sam. Jel da naučim nešto, jel da ti pomognem? Ništa, nego znaš kako sad. Jel da na dole ga kucka sad, Ne, nemaš? šta će blato ti na zemlji. Aha. Nego znaš ko zebava? Ima, eto, razbacano ga. Sad mora tražiš da bude... Da ga gerujemo, da ga gerujem. gerujem. Evo je, vidim je samo da isečemo. Jel to tako? Krati i ono, ne može se kovejaju. A sada ga krati ne može. Evo sad ćemo da vidimo ovdje. I za to nije drugo. Neki ja da zapadnu zbog mene. Jer ja kad primim obavezu, hoću da uradim nešto. Bolje ću kažem ne mogu, a ne, ću uradim, a nije urađeno. Čekaj, da ne. Tu posle blato se može. Pa da je sečemo. Ali smije se pa treba. Ne, ovo put ko si ne da. Pa znam, vidi sa druge strane. Razbacali. Evo ovako nije sad debela ta. Ta ovo. Pa ide za druge strane. Pa mora se tražiti gdje. Evo je. Viš, pa to kažem ti, mora se razbacano. Evo ga, moj brat. Hvala, brat. Ne može, bru, daj da radim, ovo je mučenik sam radi. Pipni, sam vidiš. Puls. Lupeta. Sedim. Pokušao sam ga smijeram i nisam uspio. Pokušao sam da kažem zvezde, znaš, tamo, vamo da kažem. Znači da znaš, ako sednem to je do toga. Ne da sam lenj ili da neću, nego čuvam sebe. Dobar si ti. Kapiraš? Samo, brate, kako ti nije vrućina s tim čarapama, to mi objasni. Kakav ti fenomen imaš u sebi? Ne razmišljam o tome, kapiraš, ja sebe zaledim. Meni se pokvario toplomer za vrućinu, za hladnoću, a njemu za vrućinu, bre. Ja eto topim se od vrućinu. Alo, bre, čarape, alo, trenerka u čarape. Pazi, a šta da uzmem nego farmerki? Pa nemam ništa, meni je... Šorc nemaš? Ništa nemam, bre. Zašto nemaš šorc, bre? Meni je rečeno da ovdje zima u pičku mater, da ne donosim ništa što je kao... Plašio si se zime. Normalno, zato što meni... Da. I onda razumeš kad ti neko kaže, rekao, ko će mi kurac to. A drugo, nije rečeno, ja sam ponovo više stvari da bi mogao, onda je bilo kao ne možeš nego jednu torbu. Onda vidim da su me svi uradili, ljudima stiže po 50 džakova umeđu vremenu. Pa ne, tražimo, možeš i ti da tražiš. Pa ne, ali meni nije dozvoljeno ni na ping da donesem. Znači, ono kao toliko. Pa šta si ti, predstavljaš Coca-Colu, pa ne shvatam, bre. Ma ne, nego je tako je, razumeš, rečeno nemoj, takva su pravila, ništa, ja sam ispoštovao pravila i gotovo. Onda vidim da drugi baš boli uvo za pravila i gotovo. Baš je to suroma za uvu. Ajde, ovo da sečemo. Je bremu, ne smije, pa se na drugu ne možeš ugoditi. To je to, trebaš ugoditi. Trebaš skinuti to. Da. Svaki ima svoje, mora se probira. Ako bi ja sad sekao da bi za nas probirao. Pa znaš kako to da radim? Da ti slažem te i jednu vrstu ovdje, jednu vrstu ovdje. Onda brž ide. Ajde, sad ćemo mi to da uradimo, brate. Ti pomognemo da radimo nešto, makamo stav. Nećeš ko se baviti. Nema od nerada ništa. Ja znam da je narodu zanimljivo više tamo. Alfa plan je. To se šalju tamo. To je više zanimljivo narodu, ali pa i ovo... Ja moram da se sklonim. Nemojte da se ljutite, ali ne mogu da rizikujem. Kamera. Kamera samo im je... Nije uključio dok ne... Da, vidim okrenuto u zid. Ovdje nemaju kameru. Odoh ja u hlad, jebi. Ajde, ljubite, brate. Ne sam da se zezam. Eto, rekao sam ti da vidiš, da ne bude ono kao priča gluposti, kao vadi se. Okej, batice, skapirao sam. Sam si vidio. Skapirao sam te. Pa.
Evo je ova ovdje, ali tako? Može. Samo je stavljamo Da. tamo gdje leže. Gdje je mjesto? Pa kako? Mora se nađe ona. Svaka mora da se nađe gdje je. Ova je ovdje pasovala, brate.